Pirotski Beli odlučno su započeli novu sezonu sa dve vezane pobede. U sjajnoj atmosferi odlaze u Svilajnac na derbi trećeg kola protiv imenjaka Radničkog. Cilj je isti, nova pobeda. Sutra u Svilajnicu nas očekuje pravi derbi Srpske lige Istok. Uvek domaćin ima odličnu ekipu i po meni oni su više domaćinska ekipa nego ekipa koja uzima neke bodove na strani. Tako da očekujemo sutra pravu prvenstvenu borbu gde mi nećemo da odstupimo ni za jedan pedalj, idemo da dobijemo tu utakmicu sutra, želimo da budemo prvi na tabeli, tako se pripremamo, tako razmišljamo. U suštini imaju Stojanovića koji je jako iskusan i igrao je sve rangove u Srbiji, tako da od njega uvek preti najveća opasnost, a pozadi imaju kapitena Tasića, tako da... Oni su uvek bili spoj mladosti i iskustva, jako kvalitetna i kompaktna ekipa, tako se za njih i spremamo i kažem opet sutra će biti pravi derbi Srpske lige. Radnički igrao dobro u prva dva kola, raduje činjenica da ima još prostora za napredak. Ima puno mesta za napredak, radimo na tim nekim detaljima i ofanzivnim i defanzivnim. Polako se, što kaže, ekipa prilagođava novim igračima, evo juče je došao i golman Stefan Ilić, mi se trudimo da možda sa još jednim imenom ili dva čak pojačamo ekipu do kraja prelaznog roka i kažem, nadam se da će Radnički još bolje i tečnije da igra u nastavku prvenstva. Brzonogi Nemanja Mančić je opet fokusiran samo na fudbal. Očekujemo da bude na nivou igara iz prošle sezone. Kao što je i šef rekao, očekuje nas izuzetno teška utakmica. Ekipa Radničkog i Svilajnice uvek bila u vrhu Srpske lige Istok. Sa njima smo do sad igrali uvek derbi utakmice, tako da ne očekujem da će biti nešto drugačije i sada u Svilajncu. Ali mi uz naš neki maksimalan trud i zalaganje mislim da možemo da ostvarimo dobar rezultat. Očekujemo golove. Nadamo se, tako da će biti vredno. Radimo na treninzima, posvećujemo se dosta završnici i tim nekim stvarima da budemo efikasni, tako da nadamo se da će to biti sve kako treba. Radnički angažovao još jednog golmana Stefana Ilića. Da li će on sutra biti u konkurenciji za tim, vidjet ćemo. Svi ostali igrači su spremni za utakmicu. Derbi susret trećeg kola Srpske lige Istok, Radnički Svilajnac, Radnički Pirot, igra se sutra od 16:30 u Svilajncu.